Stvarno te zanima izložba ugroženih životinja? Da, a znam da si i ti zainteresovan. Mislim, znaš, nije da sam se baš raspitivala. Samo sam načula. Tek tako, mislila sam da možda možemo zajedno da idemo. Ne, hvala. Samo se šalim. Ajde da idemo ove subote. Naći ćemo se na voznoj stanici u 10. Jeste li vidjela kako sam bila smirena? Potpuno. Ne mogu da verujem da izlazaš se. Sve vrijeme smo ga gledali. Upravo si postala heroj. Ti si moj idol. Ti vladaš, Zoe. Tako sam smirena, ja sam tako hladna, ja sam tako fantastična, tako sam... Ja tako kasnim! Dobro, provera. Još uvek je tu, ne, glupa krema protiv akni. Za 24 časa garantujemo, kako da ne. Ti prokleta... Dobro, zaboravi kosu. Usredsredi se na odeću. Moram da se obučem, moram da... To će ostaviti ožiljak. Zdravo, mama, zdravo, tata! Zoe, zar nećeš da Doru? Kako sam smotana, ne mogu da verujem da kasnim na svoj prvi sastanak. Isn't the path we choose, but there's so much we could lose. So team up, are you up for it? Put your hand in mine, it's a perfect fit. Team up, cause it's up to us, but it's hard to save the world when you're falling in love. If we band together like birds of a feather, we'll be friends forever, going up, up, up. Team up, cause it's not too late. We could save the day if we collaborate. Team up, cause it's up to us, but it's hard to save the world. Yeah, it's hard to save the world when you're falling in love. Družina, mjau, mjau! Ne mogu da verujem da kasnim na sastanak sa njim. Mislim, on nije tek bilo koji momak. On je najpopularniji dečko u školi, glavni je u udruženju počasnik i da li sam pomenula da je fantastičan kendo borac? I njegovo ime je... Mark! Evo ga! Dobro, priberi se. Bolje se uveri da je sve na svom mestu, da ništa ne visi. Barem je dobra frizura. Dobro, Zoe. Idemo. Još nije otišao. To je dobar znak. Budi smirena, pribrana i jasna. Ha? Zoe, zdravo. Šta ti je? Maca ti je pojela jezik? Izvini što kasnim. Vežbala sam, znaš, i pa sam se malo zanela sam se. Ne kasniš. Poranila si. Dakle, baš je lep dan, zar ne? To si već rekla. Odlično, ponavljam se, još nije ni podne. Ajde, Zoe, pričaj o nečem zanimljivom, a ne previše zanimljivom, ne želim da ga uplašim. Zoe? A? Šta? A? Stigli smo. A? Čekaj! Dobrodošli u Muzej nauke i čuda na izložbu životinja crvenih podataka. Moram da kažem, prilično sam iznenađen. Stvarno? Da, mislim, zaista sam želeo da posjetim ovu izložbu od kad su je otvorili prošlog meseca. Ali sam mislio da niko iz škole neće želeti da pođe sa mnom. Dobro je što sam se malo raspitala onome što te zanima, zar ne? Ha? Ništa. Ja ne progonim ljude. Vidi ono. To mora da je simbol izložbe ili nešto slično. Da, baš sam ja pomislila isto. Ta ti je bila dobra, Zoe. Ej, Mark, slušaj ovo. Životinje crvenih podataka su životinje koje su u opasnosti od izumiranja i nestanka s ove planete. Trenutno postoji 2500 ugroženih vrsta. Wow. Ej, Zoe, vidi ovo. A?
Retka fotografija i rimotske divlje mačke. Fantastično. Pogledaj ti nju. Znači nije ih mnogo preostalo. To je tako tužno. To te natera da na sve pomisliš. Život je tako nežan i krhak. Mark je tako duboko u me. Zoe? Da, ne, mislim, samo sam razmišljala. Ljudi bi trebalo više da rade na spasavanju planete. Da, znam. Jel se on tako nasmiješio zbog nečega što sam izgovorila? Dobro, ostani smirena, Zoe. Izgledaj hladnokrvno. Hajde da obiđemo podvodni svet. Neverovatno. Eliote. Šta je bilo? Dođi da vidiš ovo. Mislim da smo je našli. Kako izgledaju? Mislim da su pande bile pravi izbor. Hej, hajde da uđemo u prodavnicu poklona pre nego što krenemo. Pa, pretpostavljam da sada želiš da ideš kući. Ne, hajde da se družimo. Dan je baš lep. Ovo je 5. put da je neko od nas dvoje to izgovorio. Da, baš sam razmišljala o tome. Ovaj obilazak mi je pomogao da shvatim kako se osjećam. Malo mi je neprijatno da pričam o tome, ali želim da znaš... Ne, nema potrebe da ti bude neprijatno. U stvari, mislim da znam šta ćeš mi reći. Ja se isto osjećam. Posvetit ću život prirodi. Želim da spasem planetu. Šta je bilo, Zoe? Žedna sam. Idem da donesem piće. Uhvatio sam te. Da, stvarno jesi. Odmah se vraćam. Pored glavne kapije se nalazi mašina sa sokovima. Ne brini, odmah se vraćam, Zo. Dobro. Je li on te mene upravo nazvao Zo? Ja bila sam u njegovom naručju. Ovo je fantastično. Ne osjećam stopala. Ja vladam! Kako je ovo slatko mesto. Odlično, sama je. Ne mogu da verujem da sudbinu sveta stavljam u njene ruke. Reci šta hoćeš, Eliote. Ja se samo nadam da je istraživanje tvog oca ispalo tačno. Ne brini o tome. Samo se nadamo da mi nešto nismo uprskali. Ja vladam, ja sam carica, ja sam genije. Punim genetski stimulator. Dobro, ne ide ništa. Vuci. Šta je to? Sagni se! Šta se događa? Šta je ovo? Gde je otišao Mark? Odlično se osjećam. Zdravo, Mark. Mark? Šta se dogodilo? Zašto sunce već zalazi? Zato što je skoro 7 sati. Naravno. Tvoj sok. Prvi se zagreo, pa sam ti nabavio hladan. Hvala. Ti sedeo si tu sve vreme. Bilo je lepo. Gledao sam oblake, slušao kako hrčeš. Gledao si oblake, Ne mogu da verujem da sam hrkala. Ponižavajuće. Moramo da krenemo. Da. Hajde, otpratit ću te kući do vozne stanice. Šta si uradila? Dobro, reci mi da se šališ. Zaspala si na svom prvom sastanku. Ko to radi? Nije moja greška. Pojavilo se svetlo i... nema veze, onako mi nećete verovati. A šta ako si balavila svuda po sebi, Zoe? Ili pričala u snu? Prestanite da me ribate. Nije bilo ništa strašno. Mark mi je to već rekao telefonom. Reci mi da kad nisi zvala sutradan, Zoe, posle sastanka bi barem 2 dana trebalo da čekaš, pa tek onda da ga pozoveš. To sam pročitala u časopisu. Nisam ga pozvala sutradan, pozvala sam ga te večeri. Mislim... Dobro, znam da zvuči glupo, ali mislim da je u redu, jer vidite, kada sam ga zvala, Sav je bio, zdrava Zoe, ja sam rekla zdravo, zaista mi je žao što sam zaspala danas, ali sam se predivno provela, hvala ti, i onda je on rekao, u redu Zoe, ja sam se lepo proveo i trebalo bi nekada to da ponovimo, eto, vidite. Rekao je da to treba da ponovimo, vidite? A onda je on rekao, nađi me pre časa kendo u ponedeljak. O ne! Aj, bolje bi ti bilo da požuriš. Da.
Misliće da sam budala. Ako već ne misli. Pogledajte, mislim da je to njegov mač. Odi partija! Odlična kondicija, Mark. Samo tako nastavi i bit ćeš na putu za ovogodišnje državno prvenstvo. 1-1 meč. Čoveče, Mark baš ima dosta obožavateljki. Ne mogu da verujem, Zoe. Ja sam ti prijateljica, pa ću ti reći iskreno, upreskala si. Nadam se da si uzela sliku ili već nešto, jer ćeš u protivnom biti prepuštena samo svojim uspomenama na jedan izlazak koji si imala sa Markom. Bićeš stara i seda i prisjećat ćeš se... Ma ti mene uopšte slušaš? Šta je to? Ništa. O ne, moje Markove slike. Vraći se ovamo. Imam te. Zoe? Šta? Dobro sam. Kako sam ovo uspela? Zoe, probudi se. Mislim da će danas pasti kiša. O čemu pričaš? Napolju je sunčano. Dremila si skoro sat vremena, Zoe. Znate je gospođa Melone dosadna, ali ne želiš ovdje da prespaš i ručak? Vreme je za ručak. Hoću malo mleka, moram da popijem mleko. Prosto moram. I jutros nisam mogla da verujem kako si se jednostavno dočekala na noge. Da, mislila sam da si gotova. Da, ja isto, Meg. Mislim, ne znam kako sam to izvela. Videla sam beton kako mi se sve brže bliži, zatvorila oči i samo sam... Zoe... Mislim da ću da jedem napolju. Vidimo se. Zoe! Šta mi se dešava? Ozbiljno. Cijelo popodne ne mogu da ostanem budna, jutro spadam i dočekujem se na noge, onda se sa uzbudim na prizor ribe. Čekaj malo. Tu si. O, zdravo. Čuo sam za tvoj pad sa terase. Baš si dobro pala. Jesi li u redu? Ne znam kako, ali dočekala sam se savršeno. Šta ti je? Ništa, dobro sam. Sigurno? Možda bi trebalo da odeš kod lekara. Ne brini za mnjau, Ene. Samo, nije moj dan, nije to ništa zaista. Stvarno. Dobro, ali i dalje mislim da bi trebalo da odeš kod lekara. Dosta o meni. Kako se ti osjećaš? Mislim, osjećaš. Ne znam šta mi se dešava, ne mogu da se kontrolišem. Mislim da se pretvaram u mačku. Zaboravila sam šešir. Vidimo se kasnije, ćao. Jel to počinje kiša? Izgleda da će oluja. Nije ni čudo što mačka danas nije htjela izaći napolje. Ajdemo mi. Dobro, ovdje je sve počelo. Hajde da ponovo prođem putem kojim sam išla. Sedala sam ovdje na travi i čekala Marka da dođe. A onda je zemlja počela da se trese, pa je počela da seva i onda... A onda zašto sam odjednom tako zaspala? Ne znam. Šta mi se dogodilo u subotu, Mark? Upravo sam osjetila nešto čudno. Nešto se događa. Ali gde? Čekaj, šta je to bilo? Kakav je ovo predosjećaj? Zašto mi kosa na potiljku stoji uspravno? Zoe! Je li to Mark? Jeste. Kako je to slatko. Sigurno me je pratio. Zoe, gde si? Mark, čekaj! Ovde! Kako da stignem tamo? Zoe! Gde bi mogla da bude? Zoe? Jesi li to ti? Kojim putem? Zoe?
to? Mark? Ne! Mark! Mark! Jesi li dobro? Otvori oči. U redu je, Zoe. Šta? Ko si ti? Kako znaš moje ime? Borit ćeš se protiv onog mutiranog pacova. Šta? Ja? Bez uvrede, ali teža si nego što izgledaš. Pusti me! Ko si ti? Stvarno bi trebalo da se zapitaš za njega. Mark! Moraš da se suprotstaviš onoj zveri, Zoe. Dozvoli da ti pomognem. Ponovo sam uspela. Zoe, ovamo. Nisam bio siguran da li će ti ovo biti potrebno, ali mislim da hoće. To je medaljon moći. Kakav medaljon? Medaljon moći. Samo veruj sebi. Imaš sve što je potrebno da ovo uradiš. Znam da je sada teško verovati, ali ti imaš životinjski instinkt. Aktiviraj se, medaljonom moći. Postigli smo mjautamorfozu. To je bilo dobro, Zoe. Dobar je i ovaj mutirani pacov. Šta je ovo? Dobro, pokaži šta znaš, glodaru. Bićeš uništen. Ne mogu da verujem da sam to uradila. Dobro, izgleda da je ovo deo kada uništavam ovog stvora. Reci, doviđenja, mutantu. Mjau, mjau stil, mjau, mjau čar, mjau, mjau maca, pravi darmar. Jagoda zvonce, pokaži svoju moć. Pojedi ga, prijatelju. Mark, jesi li dobro? Nije bilo loše, Zoe. Čak si ubacila i superherojski slogan. Mark, probudi se. Dobro, mislim da zaslužujem objašnjenje. Brzo pričaj, odmah. Naravno da zaslužuješ objašnjenje, Zoe. Misli, i dobit ćeš ga vremenom. Ne brini za svog prijatelja, bit će dobro. Samo je malo potresen i to je sve. A što se tebe tiče, tvoj život više nikad neće biti isti. Ti si vrlo posebna, Zoe. Hvala, ali ko si ti? Drago mi je što sam te upoznao. Moje ime je Wesley J. Coolidge III. A ovo je moj partner, Elliot. On je malo nezgodan. Draga moja Zoe, čast je biti u tvom prisustvu. Ti si vrlo posebna dama. Stvarno? Mislim... Hajde, idemo. Gde idemo? Još mi niste rekli šta se dešava. Kako je ono pretvaranje u mačku i kakva je ono borba sa čudovištem i zašto mjauče mi? Ne brini, Zoe. Uskoro ćeš saznati.